Majka Koste Kecmanovića je ugledni stručnjak koji živi i radi u Beogradu. Dečak Kosta Kecmanović izvršio je težak zločin u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru kada je ubio 8 učenika i radnika obezbeđenja u vaspitno-obrazovnoj ustanovi. Kako saznaju mediji, upravo je Vladimir Kecmanović, poznati beogradski radiolog, naučio sina šta je to oružje. Vladimir Kecmanović je ugledni doktor radiologije, a majka dečaka je Miljana Kecmanović. Majka je takođe ugledni stručnjak u Beogradu. Naime, ona je asistent na Biološkom fakultetu u Beogradu i bavi se pored održavanja nastave i istraživačkim radom. Kako smo ranije objavili, Kosta Kecmanović je bio veoma dobar učenik, a pričalo se da su ga upravo zbog toga deca izbegavala i zadirkivala. Dečak je išao na brojna takmičenja i nizao je petice, a želja mu je bila da se bavi astrofizikom. Umesto da ostvari tu želju, doneo je kobnu odluku koja je upropastila njegov život i budućnost, ali i zauvek u crno zavila porodice 9 žrtava, 8 učenika i radnika obezbeđenja osnovne škole Vladislav Ribnikar. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.